Neki ljudi misle da se ja njima direktno obraćam u ovim našim nedeljnim emisijama. To je naravno sasvim pogrešno, nikada se nikome ne bih obraćao na javan način. Ipak, zanimljivo je to da ljudi misle da je neko misli na njih, pa im se obraćaju. Oni to žele. Oni to žele, ali ne žele da... Šta? Ali ne žele da bilo kako, na bilo kakav način, bilo šta razumeju i čitava ta priča oko posvećivanja programa nekome je u stvari samo narcisoidni čin nekakvih ubeobraženih osoba koje valjda smatraju da njima treba da se posveti nekakav program da im ostane trag u istoriji ili ma šta ili, ako uopšte ostavljamo bilo kakav trag u toj istoriji, ko bi ovo uopšte bilo kada za 100 ili više godina slušao, pratio ili ma šta, to bi bila neka prava arheološka civilizacija koja bi pratila ovakve naše razgovore. Ali eto, kažem, vidim, pa čak i znam da neki misle da se neko njima obraća, ne, daleko od toga. Pitanje obraćanja je, u stvari, pitanje obraćanja koje je veoma ozbiljno, koje se postavlja svakome ko hoće nešto da kaže. Zašto bi se bilo ko preko javnog medija, kao što je TV Danga, obraćao bilo kome, pojedinačno? To je obraženje. Obraženje nižih duhom koji traže ipak svoje parče duha. Dakle, u tom smislu, duša, grčki pandan reči duša je psiha. Premda se danas psiha ili kroz psihologiju, psihološko, psihičko i tako dalje nekako pokazala kao tehnički nekakav termin, ipak su duša i psiha jedno te isto zapravo u svom izvoru. Duša traži nešto dobro, uvek traži nešto dobro za sebe. Ali mi ne znamo šta je duša. Ako bismo se držali Grka, čovečja duša nije ništa različita, odnosno, naprotiv, bitno je različita od drugih duša, od vegetativne, od animalne. Onda su došli evolucionisti i nekako su zamaglili taj prelaz. Bilo u različitosti biljne i životinske duše, bilo ovog za nas ljude odlučujućeg prelaza, ako je u pitanju uopšte prelaz, od animalne duše na simboličku. Jo. Niko od ljudi ne može da se izvuče od simboličke prirode svoje duše. U tom smislu, u ovoj emisiji je glupo razlikovati, u stvari, baviti se svim ostalim dušama, iako to možemo jednom da uradimo, u odnosu na ono što je bila ljudska duša. Da li je subjektivno stepenovana ili ne? Ponešto smo već o tome govorili. Ali, evo ova ljudska duša. Vidimo da je njena simbolička priroda takva da ona naprosto, kao ni druge, nije dovoljna samoj sebi. S druge strane, ljudska duša ima ono što animalna i vegetativna duša nemaju, barem po razmatranjima svih do sada. A to je simboličku kulturu, jel? Ona nema. I ta njena simbolička priroda je
takva da je postala za samo čovečanstvo opasna. Čovečanstvo seče na granu na kojoj sedi i svoju dušu prodaje kao da je prodaje nešto tuđe na pijaci, jel? Naravno da to nije sama stvar, ali da ljudsku dušu prodaju, to je istina. Ne samo da je to istina, nego sami ljudi prodaju svoju dušu. Oni su to radili i ranije, pa rade i sada. Rade podstaknuti medijima i više nego što bi moglo. Ljudi misle da su to ovi mediji koje mi gledamo. To su mediji koji su nas pratili celog života, od ranog detinjstva do danas, čim smo počeli da se uključujemo na medije. Tako su duše i oblikovane ponekada medijima, obzirom da roditelji vrlo često nemaju vremena za svoju decu, nego ih puštaju da izlaze rano, odnosno do kasno, vrlo rano, kad su deca veoma mala ili nesposobna za neko dalje staranje o sebi. I onda to deca ipak odrastu. Ma kako ih majke puštale i očevi koji nemaju vremena. I tako, sedeći na ulici, na drumu, gledajući oko sebe, oni stiču ono što se može dobiti na takozvanoj ulici. Ulica je opevana u beogradskim legendama kao bog zna šta, ali ulica ne proizvodi ništa dobro kao što je poznato, pošto onaj ko nema ništa više osim ulice i ne postaje niko ništa više, na plafonu Veljko Belivuk, ali ni to nije uopšte zanimljivo s obzirom na spoznani aspekt svih ovih naših razgovora. A ljudska duša rađa se, kako je John Locke rekao, kao tabula rasa. Ona ne nosi nikakve poruke iz prošlosti ili bilo čega ili bilo kakve prošlosti. Čak je Platon pokušavajući da dokaže seljenje duša, pokazivao da se duša zapravo seća prošlih života u obliku apstraktnih i apsolutnih znanja, dokazujući da svako budalo možemo da naučimo matematiku. Naravno, ako budala nije automaton, to jest izrod, ako nije fizički oštećena. Mnoge budale na ovom svetu nisu fizički oštećene, ali imaju dušu, jel? Bez obzira na to što su budale, bilo bi glupo da govorimo o budalama ako ne bi budale imale dušu, jel? Zašto bi da se uopšte tangirale? Ali i te budale koje imaju dušu, pitanje je koliko je ona uređena u okviru simboličkog sklopa koji je definiše. Ljudska duša se ne sastoji isključivo od nama prezentnih percepcija i ne znam kakvog mehanizma u glavi koji tumači percepcije. Naprotiv, ova tabula rasa koja se rađa nije još duša kad se rodila. Ili je u najboljem slučaju nekakva animalna duša. I to takva animalna duša da ne podseća ni najmanje na novorođenčad nekakvih ribica ili deljenje ćelije ili na mejotiku čak, ne, naprotiv, ona je ljudska duša koja se razlikuje od životinske duše, jer ne može da preživi sama u prirodi. Često to nije slučaj ni u životinskom svetu, a u ljudskom svetu posebno ne može da preživi bez drugih. Drugim rečima, ljudska duša koja bi bila ostavljena sama sebi u trenutku rođenja ne bi nikada ni postala ljudska duša. Ona bi nestala, u njoj bi život nestao, ili u slučaju koji se graniče sa, jako malom verovatnoćom, ona bi mogla da padne u slučaj sestara Vučica, jel? Ali i kad pogledamo slučaj sestara Vučica, ovih devojčica koje su ostavljene negde pa su ih vukovi primili, vidimo da te devojčice nikada nisu postale ljudi. 6, 7 godina su možda imale, privedene u ljudsko ropstvo i nikada se nisu prilagodile tome. Očigledno je da postoji nekakva granica za primanje ljudske duše.
Ali bez obzira na to, recimo da vidimo dalje ljudsku dušu, tu nemoćnu koja je, dakle, ovim primjerom pokazano je da je ona učestvovala u ovoj priči, jel? Dakle, ljudska duša koja ne bi boravila među ljudima, nikada ne bi ni bila ljudska duša. Jedina je ljudska duša koja boravi među ljudima, ljudska duša. I to nije samo, naravno, nekakav pozitivitet, jel? Nego je i nešto što ima i samo svoje uzuse. Jel? U toj ljudskoj duši, kao životnoj tabula rasi, kada se rodi, prvo nastaje nešto pre svesti. Svest je već, možemo da kažemo, karakteristika ljudske duše koja je ušla u simbolički poredak. Teško je govoriti o svesti pre nego što se uđe u simbolički poredak, iako tu postoji jedna fina nijansa koja pokazuje taj ulazak. Ali ljudska duša, dakle, potrebuje brigu. Inače neće postati ljudska duša, jel? A i ako postane ljudska duša i zadobije prvobitnu samosvest pre svesti, ona još uvijek nije dovršena kao duša. Tek kada dobije simboličku svest, ona je dovršena u načelu kao ljudska duša. Od tada nadalje postoje još mnoge promene koje se na ljudskoj duši dešavaju i koje tu dušu običnom konzumentu ne čine, Bog zna kako, zanimljivom, jakom ili ne znam šta. Dakle, čudo postojanja ljudske duše ostaje kao čudo. Pa ipak u tom čudu ljudske duše mi imamo još nešto što se naziva kultura i u okviru kulture razmatramo, ona seže zapravo do samih korena nastanka ljudske duše. Onda shvatamo da, recimo, početkom 20. veka ljudi razumeju da ljudska duša još uvijek može biti ljudska i da, da može imati mnogo, nećemo da kažemo neljudskih, ali ne ljudskih osobina. Bitno je što ona prođe. Ljudska duša bi morala dođe na ovaj svet kao voljena ljudska duša. Njoj bi neko morao da kaže, hej, dobrodošao na ovaj svet, čekali smo te. Da bi nagonsko-biološki sklop mogao da reaguje i da se ispostavi kao ljudska duša, a ne tek životinska. To se događa, naravno, u društvu. E sad, u društvu u kome se to događa, događa se tako da stvaranje ljudske duše, koja vrhuni u svojoj svesti, nije uvek nešto što se odigrava po striktnim pravilima. Ovo što smo mogli o pravilima da govorimo, govorili smo već ranije, i ne bih sada o ustrojstvu je same duše ljudske iz biološkog organizma, nego ovome što nam dolazi kada smo već neke ljudske duše, to jest kad već uđemo u taj simbolički poredak. Ništa ne garantuje očuvanje ljudske duše. Vidimo da je ljudska duša ipak nešto tanano, a ne nešto, tako da kažemo, recimo stameno, recimo konkretno, kao stena, nešto što se ne menja. Što bi rekla žute fufe iz 90-ih, ništa se ne menja osim kamenja, jel? Ili sve se menja osim kamenja, tako mislim da su govorili. Ne, da, bez obzira što je ljudska duša tu, bez obzira što ona se menja u nekom formalnom smislu, bez obzira što se razvija, ljudska duša nije nešto apsolutno. Ona je kao ljudska duša zasnovana, ali sa njom se još uvijek mogu se raditi one stvari koje nas dovode do pitanja, pa da li je ovo ljudski, jel? To jest, ulazići u simbolički poredak, ljudska duša pokazuje da je simbolički poredak za nju odlučujući.
čitava kultura, ono što onoga što nas čini da smo ljudi, ne bi ni postojala da nema upravo karakteristika ljudske duše. To je ona ljudska duša koja se uvek, kako da kažemo, svije uz onoga što bi, koga bismo zvali drugi. Prvog velikog drugog, majku, drugog velikog drugog koji vlada životom oca. I uopšte jezika kao drugosti drugoga koja garantuje smisao svemu onome što govorimo. Nažalost, i pored svih tih koraka, ljudska duša može da se od smisaonog rasuđivanja, bez obzira je li zadobila jezik. A to je za nas zanimljivo. Možda se ponaša kao nešto neuspešno. Neuspešno ukoliko ne može da se, ukoliko ne može da se ponaša prema umskim principima. Bojim se, nažalost, da su umski principi nešto preteško za sirotu ljudsku dušu stvarnosti u kojoj živimo. To, kuća, posao, poček, posao, kuća, obaveze, porodica, tradicija, tradicija koja je dosadna, porodica koja je još dosadnija i mi sami sebi koji smo još dosadniji, te tražimo neku vrednost u sebi, opet, a u kome nego u nekom drugom, iako smo nešto drugo već odbacili. Ima nekih koji misle da mogu da se vrate u originarni svet sopstvene porodice kada se već jednom krajem prve godine života uđe u simbolički poredak ili možda ranije, možda malo kasnije i koja predstavlja retardiranost u odnosu na svet ljudi. Oni koji nisu samo ljudske duše, nego su još i ljudi i borave u materijalnom svetu. I upravo taj boravak ljudske duše u svetu koji vidi različito sebe, svetu koji je različito od onog istog, što je karakteristika ljudske duše, kome treba da se ponaša na ovakav ili onakav način? Vidimo da danas, kako je bitno da se ponašamo, onako je pre 200 godina, pa i više, jel? Kant govorio o primatu praktičkog, to jest moralnog. Danas smo rekli da je pre u pitanju primati teorijskog. To jest, kako ja tebe da zajebem? To je nizak nivo teorije, ali je još uvek neka vrsta teorije u izlizanom jeziku englesko-američkih, na primjer, filozofa, jel? Ili uopšte političara, svih onih koji na neki način dodaju našem osjećaju da znamo šta reči znače. Jel? Nažalost, mi danas imamo to da reči ne znače ništa. Može neko da vam potpuno nešto iskreno kaže, ali vi mu nećete verovati. Jer ćete uvek imati istu ontološku situaciju, a to je da smo sebi dati drugačije, na potpuno neposredan način, za razliku od svega drugoga. I onda ćemo ne verovati očitoj istini. Ali svako bi verovao očitoj istini, osim onih koji već unutar simboličke svesti, znači onda kad više nemamo izgovora o prirodi, o genima, o svim onim glupostima o kojima se danas toliko tručka okolo naokolo, i kada više ljudska duša ne može da nalazi izgovore, kada mora da podnese odgovornost za sebe, vidimo da postmoderna ljudska duša u tom pogledu krahira. Vidimo da je ljudska duša napadnuta sa svih strana, ta srž psihofizičkog jedinstva, jel? Ona duša koja govori da sam ja, a ne neko drugi. Jel? Naprotiv, mi danas imamo jedno gotovo u duhu transhumanista, jel? Imamo jednu proširenu dušu koja uveliko zamišlja ono što nije. I ne samo da to zamišlja u obliku nekog razvojnog momenta kao kod Sartra, jel? Ako hoćete da, recimo, da završite neku školu, vi se bacate u neku vrstu ništavila jer prethodno niste završili tu školu i još te ništa po tom pitanju i tek kad je završite, izlazite iz bacanja u ništavilo i postajete nešto. Jel?
Nažalost, ljudska duša je ipak nežna stvar. I naravno da budući da je mnogo sofisticiranija od vegetativne ili animalne duše, ona je i u tom smislu više podložna, kako da kažemo, manipulacijama. Kao veoma fina struktura, ona se nalazi u poziciji da ne bude tako stabilna kao kamenje. Da ne bude tako stabilna kao što su to životinje ili da ne bude tako stabilna kao što su to kristali ili šta god već. Jo? Nego, eto, vidimo da je ljudska duša nešto veoma osetljivo, tako da tom ljudskom dušom najviše, da kažemo, ne njenoj suštini u smislu da je duša, nego u smislu da je ljudska duša tu toliko što je izabrala da se ponaša po ljudskim pravilima, a izabrala je na samom početku kad je stupila u simbolički poredak, vidimo da ipak stupanje u simbolički poredak ne mora da znači da duša sledi simbolički poredak u pune meri. I zato vidimo da je moguće da ta ljudska duša biva zapravo zahvaćena onim izvornim odnosima koji se nalaze na početku. Kao što možemo da vidimo i u umetničkim pravcima, i u filozofiji, i u filmovima, i ma gde, da oni koji nešto smisle, odmah imaju jedan veliki prostor u kome mogu da ga dopune, a onda dolaze oni koji samo nadopunjuju sve dok nešto ne postane bezvredno, kao na primjer rock and roll. Istrošen. Kao na primjer klasična muzika. Istrošena, nema smisla napraviti danas ponovo tokatu i fugu. Je. Dakle, ova nežna ljudska duša je se u stvari može okrenuti protiv sebe same i to niti sam ja izmislio ti bilo ko, nego je to potpuno jasno. Ljudska duša može da radi protiv sebe same. To se obično naziva nagonom smrti. Freud je pokušao da biologizuje tu ideju, ali to naravno nije ispalo kako valja. Pa je kasnije Lacan pokušao da to unese u samu prirodu ljudske duše, ali vidimo da i to se je završilo više u jednom etno-filozofskom modelu nego što je završilo u nekakvoj koristi za ljudsku dušu. Mnogi tu imaju svoju odgovornost. Ali, dakle, ljudska duša nežno nešto, jel? Koja dočekuje u ovom svetu nešto snažno. U odnosu na tu ljudsku dušu koja emergira u svetu, jel? Koja se tu pojavljuje, jel? Koja dolazi i kaže, hej, zdravo, evo me, ja sam tu. E tu ljudsku dušu, kao što pokazuje čitava istorija kulture, uglavnom, vaspitavamo na način frustracije. Odnosno, nekakvog neispunjenja težnje, jel? Uskraćivanja, jel? Najpre. To je način ljudske kulture koji je vazda bio, jel? To je onaj način ljudske kulture koji nas sprečava ne da ne radimo po svojoj volji, nego da ne radimo nagonski. Daleko od toga da mi danas nešto naročito nagonski radimo, jer vidimo i koliko imamo seksa i koliko imamo dece, Tako da smo nagonsku strukturu veoma oslabili. Ostala nam je struktura ljudske duše koja, kao što vidimo, nastaje samo u svetu i ne van njega. Možda je sva svrha sveta upravo u tome da se porode ljudska duša u susretu druge dve ljudske duše. Ipak, ove dve druge ljudske duše koje eventualno proizvedu, da kažemo ne proizvedu, možda bi lepše bilo, budući da je rođenje samo kao takvo čudo, koje iskreiraju novu dušu, jel? One odlučuju u izvesnom smislu o njegovoj sudbini. I onda kad preskočimo čitav niz ovih naučnih stepena razvoja duše i pogotovo trezvene, svesne duše odraslog čoveka, mi zapravo vidimo da je ta ljudska duša stalno bila u moći nekog drugog, jel? Čak i da je taj prvi, drugi, ta majka ostala zauvek dokaz o svemu, mi bismo se nalazili u situaciji
da ta prva ljudska duša bi značila sve osim slobode, jel? Ta jedna jedina ljudska duša bila bi garant svih značenja, svih mogućnosti značenja, svih smislova koje mi možemo eventualno da pretvorimo u činove, jel? I to se vidi na deci, jel? Otac nedokazan, sin nedokazan. Majka nedovoljno lepa, ćerka nedovoljno lepa, u tom smislu da moraju da i jedno i drugo ponavljaju uzuse onih koji su ih, uslovno govoreći, napravili, onima kojima je Bog dao da mogu da imaju decu i koji, da ih pozovu u ovaj svet i da budu dobri prema njima. Naprotiv, to vidi se već u samoj postavci, ne samo što ljudska kultura biva ovenčana tom uskraćenošću da bi bila ljudska duša, još uvek se ne vidi kako je moguće da tu ljudsku dušu ipak obezbedimo kao nekakvu dobru ljudsku dušu u duhu dobra simboličke kulture, jel? Nažalost, ljudska duša je podložna ne samo dejstvu tih primarnih agenasa kao što su otac, majka ili preordinarni svet nekakve porodice ili familije ili šta, čega god, nego ljudska duša je izložena čim uđu u simbolički poredak svim mogućim manipulacijama, koje opet čini, jel, ne ta, ali ljudska duša kao takva, jel. Zato su deca žrtve svojih roditelja. One se svako značenje u stvari zapravo nauče od svojih roditelja i onih koji su im u primordijalnom svetu. Budući da se primordijalni svet i svet uopšte nastanka ljudske duše nužno zaboravlja i ne možemo se setiti, jel? Sem u psihoanalizi tamo neki događaj iz druge, treće godine, jel? Četvrte, pete, jel? Mi se ne možemo setiti ni svoje prve godine, ni svojih prvih 6 meseci i tako dalje, kada mnoge stvari zapravo nastaju, jel? Recimo, u poremećima tada nastaju psihoze do kraja prve godine. A psihoze su takve da im se može pokazati istina u bilo kakvom obliku. U obliku čiste istine, u obliku analitičkog dokazivanja, u obliku brutalne realnosti ili makom drugom obliku, a da ta ljudska duša i dalje zapravo ostane na jednom drugom stadijumu ako je već zaustavljena dovoljno rano. Kakve su mogućnosti psiholoških tehnika ili duhovnih preobraženja? To je veoma male u stvari. Zato je potrebno ipak da nešto u toj duši ostane što ga vuče ka samoosvešćenju. Ovog puta onoj samosvesti koja nije više ona prvobitna samosvest pre svesti, nego kao samosvest iza svesti, ono što dolazi posle same svesti, odnosno rad svesti na samoj sebi. Tako ljudska duša da bi se brinula o sebi, ako nema taj deo, ona udara gde stigne. Ona odlučuje bez uma, ona odlučuje po trenutnom nagonu koji je već preoblikovan u nekakav karakter, jel? I onda automatski odlučuje. Nije pitanje karaktera to da vi nešto rešavate, pitanje karaktera je to da vi uvek karakteristično rešavate neku situaciju ili nešto. Tako vidimo da je, recimo, jedan od možda najzanimljivijih stvari koje padaju u veoma rano doba detinjstva, nešto što bismo nazvali ima-nema, jel? Kada malo dete vidi neku scenu koja ga prenerazi, prestravi ili bilo šta, ono zatvori oči, stavi ruku na oči ili se okrene i zaključi da toga nema. A toga ima. I to što čega ima, radi na nama. Hteli to mi ili ne, to uopšte nije stvar volje. To je taman toliko kao i stav takozvanih pacifista, jel? Pa kad im onda veliki Lav Trocki kaže, možda se vi ne idete za rat,
ali se rat interesuje za vas. To je ona ista priroda ljudskih odnosa u kojima vi možete okretati glavu, zatvarati oči, okretati se od događaja i tako dalje, ali oni rade na vama. Zato svima onima koji misle da bilo ko emituje programe u njihovo ime, preporučujem se pozabave sobom, jer niko ne emituje programe zbog njih. Čovjek može da emituje programe u obliku, u želji da čovečanstvo bude bolje, ali u javnim programima ne bi čak ni zdravo bilo da se nekome obraćamo. Zato je ovo načelna priča. I zato nikada u ovakvim programima ne govorimo o pojedinačnim slučajevima. Za pojedinačne slučajeve bilo bi zanimljivo da neke slučaje istražimo onako kako su oni mogli da budu valjano istraženi, a to je recimo čovjek Vuk, čovjek Pas, mali Albert ili ostali slučajevi koji pripadaju ovim ili onim delovima psihologije. Ali danas je još smešnije kada ljudi idu da se ispovedaju raznoraznim popovima koji ne samo da nisu stručni ni u kakvoj psihologiji, nego nemaju čak i neku dušu. To su obično ljudske kukavice koje beže u stranu, tamo gde ih niko neće videti, koji nemaju snagu da se bore sa životom. Kao oni sa sobom. I onda naprave ključnu grešku. Odu u manastir da bi se borili sa sobom. Tamo gde najmanje u stvari imaju šansi, umjesto među drugim ljudima, oni se tamo daleko osamljeni bore sa sobom, ne znajući da zapravo autoanaliza nije moguća. I da im niko neće doći ni sa kakvom jednom mudrom rečenicom u kojoj će ih on osvestiti. Ljudskoj ličnosti, pogotovo drugoj ljudskoj ličnosti, to je moguće. Ali samo ukoliko ličnost o kojoj se radi želi da čuje, razume. Pa sad, bilo sebe, bilo ma šta. Ali, eto, tu smo gde smo i ako ne postanemo bolji, neće nam se ništa bolje ni dogoditi, kao što smo i govorili ranije. Zato je, ma koliko godina imali, bili mladi ili bili matori, uvek vredno raditi na sebi. Raditi na sebi ne znači biti sebičan. Ne znači da sve što uradimo za sebe znači sebičnost. Iz reči egoist, koja nema svoju alternativu u drugim evropskim jezicima, Evropljani su naravno zaključili da je narcisoidno, odnosno samo živo, ma šta što uradimo za sebe. Ali mi vidimo u ljudskom svetu da samoživost pripada jednom drugom nivou, jel, koji prevazilazi uraditi to ma šta samo za sebe, jel, nego podrazumeva i odnos prema drugima. Jel. Nažalost, posle svih maltretiranja ljudskih duša, od početka, i od sistema, i od agenata sistema, što su naši lični roditelji, jel, mi postajemo degenerici savremenog doba, jel? Ili ne postajemo, jel? Ali ako ne želimo da postanemo takvi idioti, jel? Dakle, idioti u doslovnom smislu, oni koji nemaju smisla za ljudske stvari, jel? I za druge, nego završe u toj sebičnosti, onda nemamo šanse.